Tragom reči, naziv je svečane akademije kojom su učenici i zaposleni u najbrojnijoj osnovnoj školi u Staroj Pazovi obeležili Dan prosvetnih radnika i Mitrovdan. Smatram da je jako važno da održavamo našu tradiciju i ono u što verujemo. Prvi srpski rečnik štampan 1818. godine, da ga napisao Vuk Stefanović Karadžić i da ne treba da zaboravimo to. Ne smem da zaboravimo da Vuka Karadžića reči, tragove reči. Simboličnom pričom o jeziku, tradiciji i svetinjama, ali i narodnim pesmama i igrama, savremenim plesovima i podsjećanjima na to ko smo i odakle su nam koreni, učenici osnovne škole Boško Palkoljević Pinki i ove godine sada već po tradiciji uspešno su predstavili sve svoje talente, dok su prosvetni radnici svoj dan proveli radno. Da ne verujemo da će prosvetni radnici biti u boljem položaju i da ne bi verovatno na ovakav način obeležavali i to radno, onako zaista u ovu akademiju uloženo puno truda, pre svega dečijeg, ali i tim nastavnika koji je to sve vredno unazad nekoliko nedelja propratio. U ovoj osnovnoj školi obrazuje se preko 700 đaka, a u istoj radi oko 70 zaposlenih.